Da mi kažu svoje najiskrenije mišljenje. Iskreno, da budem ja apsolutno. Ne interesuje me što ti nisi čuo. Pa ja postavljam pitanje tu pa. A razumeš? Aj, čuti, bre, treba. Molim vas, dragi gledalci, samo TikTok za gospodina Mutavu plovku. Hvala. Da. Aj, ne moram upetati, kao prvo ima sam dobre, tani zadatak. U daletino jedna. Evo, ja mi sad kažem, daletino jedna izgubljena. To je kao ono što je pričao Miljanu, gde je sa mnom spavao. Treba da te bude sramota govna, jedno te bi gledalo sa šoljom ovdje. Da. Smrlije, pokupaj se, da se staviš. To ti je rekla i Dragice. U nedelju ću se okupati, svaki 7 dana. Ako budem točno ne pitaći, bi ja za koga ti rekla da se mogu u kuću. Evo, menjam pitanje. Evo, menjam, ja mogu. Pitanje već postavljeno. Menjam i svi pitanje mogu i ja. Menjam svi pitanje. Ja sam rekla jedan dan. A da mi kažeš za koga ti rekla u mom prisustvu da smrdi. Ovako, rekla sam da Bane se čuje na cigaretu, to si rekla i uoči, rekla sam... To je priča završena. To je ta priča završena. Rekla sam prije neki dan za boravak kad je došao i šta li je sjeo mi na krevet, rekla sam da se čuje, to nije ništa strašno, šta ćemo sad, sinoć mi je dao prlja večerak, ali tako bilo, ja sam ih ponijela i da sam ih oprala, ne bi mi otpalo dupeta, ja ne znam što se svi grozite, svi nešto kao, svi ste živili, ne znam nija, gdje prije ovo... Pa se ti grozimo, ti rekla da čovjek smrti. Pa ne, nego, ne, na sam sreće. Zato ti ugoro prebacuješ na moderinu na priču. Pa reci, ne ću da kažem, ne reci. Rekla sam čuo na sreće. Rekla sam čuo na sreće. Ne, nego sve vam je nešto strašno, prašina. Meni strašno